Otvaram 18. sednicu Odbora za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu. Konstatujem da imamo kvorum za rad i odlučivanje. Sednici prisustvuje 10 narodnih poslanika. Današnjoj sednici prisustvuju iz Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede gospodin Nenad Katanić, pomoćnik ministra za agrarnu politiku, gospodin Nenad Terzić, viši savjetnik u odljenju za stočarstvo, gospodin Milan Ćuprić, viši savjetnik u odseku za biljnu proizvodnju. Pozdravljam sve prisutne i prelazimo na utvrđivanje dnevnog reda. Za ovu sednicu sam predložio sledeći dnevni red, tačka 1, razmatranje informacije o radu Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede za period april-jun 2013. godine, tačka 2, donošenje odluke o održavanju sednice Odbora za poljoprivredu, šumarstva i vodoprivredu van sedešta Narodne skupštine, tačka 3, razmatranje predstavki i inicijativa upućenih odboru i tačka 4, razno. Da li ima predloga za neku izmenu ili dopunu predloženog dnevnog reda? Molim vas da omogućite glasanje. Zaključite glasanje. Konstatujem da je većinom glasova predloženi dnevni red usvojen. Pre prelaska na prvu tačku dnevnog reda, potrebno je da usvojimo zapisnike sa 15. i 16. sednice odbora. Zapisnici su vam dostavljeni, da li ima nekih primedbi? Dobro, molim vas da omogućite glasanje po zapisnicima. Zaključite glasanje. Konstatujem da je zapisnik sa 15. sednice usvojen. Molim vas da omogućite glasanje za zapisnik sa 16. sednice. Molim vas da zaključite. Konstatujem da smo usvojili zapisnik sa 16. sednice odbora. Prelazimo na prvu tačku dnevnog reda, razmatranje informacije o radu Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede za period april-jun 2013. godine. Zbog sprečenosti ministra, informaciju će ovog puta obrazložiti gospodin Nenad Katanić, pomoćnik ministra. Imate reč čim se prijavite. Izvolite. Uvaženi članovi Odbora za poljoprivredu, kao što i tačka dnevnog reda kaže, izveštaj Ministarstva poljoprivrede za period april-jun 2013. Ja moram da vam se pre svega izvinim zbog tehničkih razloga rekonstrukcije vlade i drugih preuzetih obaveza. Nismo bili u stanju da blagovremeno ovaj izveštaj možda podnesemo, kao i za sledeći kvartal, tako da imate obećanje da ćemo u što kraćem roku i izveštaj za sledeći period ostaviti, tako da bi mogli i o njemu raspravljati. Za današnju sednicu ja sam se opredelio da pisani materijal, predložio sam da pisani materijal bude prosleđen svim članovima odbora kako bi aktivno mogli, znači, da diskutujemo, odnosno da sa radnicima koji su danas došli sa mnom postavite odgovarajuća pitanja. Izveštaj smatram da je dosta obiman, tako da ne bih prolazio deo po deo, nego evo ako ste raspoloženi da, znači, zajedno prođemo kroz ovaj izveštaj da postavite pitanja za koja ste zainteresovani, za koja smatrate eventualno da mogu biti interesantna. Znači, od biljne proizvodnje, stočarske politike kvaliteta pa nadalje, znači, to je sektor poljoprivredne politike i drugi sektor, sektor međunarodne saradnje, znači od multilateralnih međunarodnih sporazuma i sastanaka preuzetih obaveza do bilateralnih saradnji i potpisanih sporazuma, održanih sastanaka i tako dalje. Zatim grupa za regionalni razvoj, grupa za sprovođenje i praćenje projekata koji su finansirani od strane Evropske unije i tako dalje. Imate u pisanom materijalu, ja bih vas zamolio da na taj način, ako nije problem, idemo u diskusiju. Hvala. Pre nego što
pitam da li se neko od poslanika javlja za reč. Na sednici kada smo usvajali izveštaj o radu za prvi kvartal ove godine, smo se dogovorili da izveštaj za drugi kvartal ove godine sadrži i izveštaj o radu u oblasti šumarstva i vodoprivrede. Možete da pogledate zapisnik. A sada izveštaj i za drugi kvartal ne sadrži oblasti šumarstva i vodoprivrede, bar ja nisam video, pročitao sam svih 18 strana izveštaja. Sad dolazim u dilemu da li da tražimo dopunu pa da razmatramo izveštaj ili da vas zamolim da naknadno dostavite izveštaj o oblastima šumarstva i vodoprivrede za prvu polovinu godine. Tako da, izvolite da... Ništa, kao sam rekao, da inače izveštaj za sledeći kvartal kasni, ja vam se još jednom izvinjavam zbog, evo, verovatno i tehničkih razloga, ja nisam bio o tome obavešten i, evo, lično moje izvinjenje, izvinjenje u ime mojih kolega, tako da, ako ste saglasni, deo koji se odnosi na šumarstvo i vodoprivredu bi vam naknadno dostavili, tako da možemo o tome raspravljati posebno, ili ako želite da povučete ovakav izveštaj pa da ga dopunimo, da ga kao celovito onda usvajate. Hvala. Da budemo konstruktivni, dakle, pošto smo se već okupili, ja bih da razmotrimo ovaj izveštaj. Treći kvartal je istekao, dakle, vi ste već dužni da u što skorijem vremenskom periodu dostavite izveštaj za treći kvartal, pa neka on sadrži informaciju, mada smo mi na sednici u Čajetini razmatrali izveštaj o radu Uprave za šume za prethodnih 12 meseci, ovih dana smo dobili izveštaj od Direkcije za vode za prethodnih 12 meseci, tako da su narodni poslanici upoznati sa radom tih uprava i direkcije koje rade u sklopu Ministarstva poljoprivrede, ali vas molim da ipak, s obzirom da se zovete Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, date izveštaj o radu svih područja i oblasti koje pokrivate. Tako da, osim te primedbe, nemam... Ako možete samo da se prijavite, prva se prijavila gospođa Ružica Igić, njoj dajem reč. Hvala lepo. Ja sam imala istu tu primedbu i kao što sećate, ja sam bila ta koja sam postavila to pitanje, zbog čega nemamo izveštaju, pošto je Ministarstvo za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu, zašto nam fali taj aspekt? Jer mi ono što smo imali u Čajetini, to je bilo samo saslušano izlaganje direktora Uprave za šume. Mi izveštaj nismo usvojili. Prema tome, znači ja smatram da ovaj izveštaj ipak ne je kompletan u tom smislu kako da usvojimo jedan izveštaj koji nije kompletan. Bez obzira, mi možemo o njemu da govorimo, ali on je nekompletan za mene. Takođe, kada sam pročitala izveštaj, čitala sam ga detaljno, u celom ovom izveštaju radi se samo o poljoprivredi i ruralnom razvoju. Čak i timovi koji se ovde spominju, odnosno radne grupe za pravljenje strategije, su definisane samo iz oblasti poljoprivrede. Da li imamo radne grupe, s obzirom da se radi o strategiji razvoja poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede u Srbiji? Da li imamo radne grupe koje će se baviti šumarstvom? Čuli smo direktora Uprave za šume, gospodina Pericu... Grbića, koji je rekao da nam je šumarstvo prioritet i koji obećao sila zaposlenja. Prema tome, mislim da nam zaista fali i radne grupe za šumarstvo i radna grupa za vodoprivredu. Napraviti strategiju razvoja poljoprivrede bez te dve radne grupe mislim da biti nekompletno. Jer i šumarstvo se sad podvodi na neki način pod poljoprivredu. Vi sad imate intenzivnu proizvodnju vrba ili topola koje se tretiraju kao na poljoprivrednom zemljištu, koje se tretiraju kao poljoprivredne kulture. Da ne kažem da se koriste kao za pravljanje određenih komposta ili već ne znam, radi se, vrše se topola, vrše se, znači mladice od godinu dana. Znači imamo jedan veliki resurs koji nam je tako rečeno iskorišćen, a o kome ministarstvo, baš u ovim izveštajima, malo vodi računa. Prema tome mislim da stvarno šumarstvu moramo razmišljati o njima, napraviti radne grupe s tim u vezi, ubaciti i to u neku strategiju razvoja poljoprivrede i ruralnog razvoja, kao što znači tu stoji, i misliti naravno i o vodoprivredi na isti način kao i ovo. Eto, hvala.
Izvolite. Što se tiče strategije razvoja poljoprivrede 2014-2024, ako pogledate u ovom izveštaju, zaista pod B, podgrupa za oblast ruralnog razvoja, vidjet ćete u tački 1 oblast životna sredina i prirodni resursi. U dobrom delu, znači taj deo je obuhvatio upravo problematiku koja je vezana za šumarstvo i vodoprivredu. Slažem se da je možda moglo i posebno to da se izdvoji, ali prosto formirana stručna grupa, znači glavni tim sastavljen od eksperata, bio na stanovištu da se na taj način formiraju podgrupe i da se bave, da se bave tom problematikom. Ja bih iskoristio svakako priliku, pošto je strategija vrlo blizu kraja, znači da se završi, sve zainteresovane pozivam da kada bude javna rasprava uzmu učešće i da sve one detalje za koje smatrate da možda nisu uneti u strategiju i za koje smatrate da su vrlo bitni za razvoj poljoprivrede i ruralnog razvoja uopšte, znači uzmete učešće i da takve primedbe ubacimo u strategiju. Hvala. Da, izvolite. Apsolutno se ne slažem da šuma i šumski resursi mogu da potpadnu pod prirodnim resursima. Mi imamo intenzivno šumarstvo u Vojvodini, imamo sađenje topola, sađenje vrba, sađenje drugih, znači, šumskih vrsta i to nisu prirodni resursi u tom smislu. Ako ste mogli da razvijete ratarstvo i povrtarstvo kao posebnu oblast, staviti kompletno šumarstvo i život u sredinu zajedno, apsolutno mislim da je loše. Pitajte šumare, pitajte koji problem imaju, pitajte da li su oni zadovoljni radom ministarstva s ovim u vezi. I ja vas molim da kontaktirate šumarski fakultet, da kontaktirate, imamo kadrove, imamo stručnjake, nama su šume jedan resurs koji će možda biti jači u nekom doglednom periodu od ratarstva i povrtarstva i o tome zaista država mora da vodi brigu. Ne možete u oblasti životna sredina i prirodni resursi staviti kompletno šumarstvo i kompletno vodoprivredu, to je jedan apsurd po meni, mislim da je to zaista u krajnjem slučaju nekorektno i nije u redu. Hvala. Vi ste javili za reč, ako možete samo da se prijavite. Ja ću. A pa kasnije. Ovo je već rečeno. Aha, dobro. Znači, imam jedan predlog. Ja vas molim samo da se javite za reč. Znači, kada vas budem video na spisku govornika, daću vam reč. Gospođa Radmila Gerov je sledeća. Hvala, zahvaljujem. Izvolite. Zakonom o podsticajima u poljoprivredi i ruralnom razvoju definisano i dato je pravo lokalnim samoupravama da imaju svoje podsticaje u poljoprivredi, podsticaje u skladu sa tim zakonom. Koliko lokalnih samouprava je tražilo saglasnost do sada ministarstva na svoj program za podsticaje? Da li ministarstvo poljoprivrede izvršilo kontrolu na koji način te lokalne samouprave za koje ste dali saglasnost troše novac i da li troše novac iz budžeta lokalnih samouprava na program koji ste vi odobrili? I konkretno ću da kažem da to pitam između ostalih za opštinu Negotin, za koju ste saglasnost dali na program koji nije usvojila Skupština, znači nisu usvojili odbornici, na program koji je predložilo opštinsko veće, gde odbornici znači ništa, nema i uopšte uvida. Predviđeno je 40 miliona dinara iz lokalnog budžeta i ta sredstva se uveliko troše. Pa, znači, želim da postavim pitanje da li ministarstvo može da uradi kontrolu na koji način ta lokalna samouprava troši taj novac i isto pitanje postavljam za opštinu Priboj. Da li ste tamo dali saglasnost i može li da se u Priboju izvrši kontrola na koji način lokalne samouprave postupaju sa sredstvima iz budžeta? Drugo pitanje, obzirom da ministarstvo daje saglasnost na ugovor o zakupu poljoprivrednog zemljišta, ovde se tu ništa nemamo
nijednu reč nemamo u ovom izveštaju. Da li lokalne samouprave u Srbiji raspisuju konkurse za davanje u zakup poljoprivrednog zemljišta, svi znamo da to raspisuju. Za koliko hektara i kojim opštinama ste dali saglasnost na? Ko kontroliše naplatu prihoda koji treba da uplaćaju oni koji su zakupili poljoprivredno zemljište? Znamo da se zakuplje na period od 3 godine i čak na 20 godina za višegodišnje zasade. Jer po prihodima, da, u Negotinu ste dali tako vinograde, 200 hektara. Tako je, višegodišnje, pa se ispostavilo da ono što smo mi kao odbornici tamo opozicije LDP govorili, da je to nezakonito bilo urađeno, na kraju ste takav ugovor neki poništili vi iz ministarstva, kad čovek to nije plaćao i nije imao garancije, jer tamo to nije sprovedeno u skladu sa zakonom o poljoprivredi, znači opština to nije sprovela u skladu sa zakonom, pa kad ste imali problem naplate, onda ste se to poništilo, pa se onda dalo opet na nekim vrlo sumnjiv način. To nema veze, naravno, to ima veze s lokalnom samoupravom, nema veze s ministarstvom. Ali osnovno je pitanje, pošto vi radite kontrolu naplate prihoda, koliko na nivou Srbije oni koji su zakupili poljoprivredno zemljište plaćaju? Da li redovno plaćaju, ko kontroliše, ko snosi odgovornost kad takvih uplata nema? I treće pitanje, da li je ministarstvo isplatilo sve subvencije i regrese prema poljoprivrednim proizvođačima iz 2012. godine i da li ste isplatili subvencije i regrese u 2013. godini i ukoliko niste, koji procenat je ostao neisplaćen i za koje namene za 2012. i 2013. Hvala. Hvala, gospodin Dragomir Karić. Poštovani predsedniče, poštovani prijatelji, kolege, znači samo jedan predlog. Dobro je bilo da mi sve što imamo kažemo, vi da sve zapišete i da ne bi ulazili u polemiku sa vama, i da ne bi ovo trajalo 3-4 sata, a efekat bi bio isti, da nam onda odgovorite i po mogućnosti, ako zatražemo da to bude i pismeni odgovor, onda da bude i pismeni odgovor, jer mislim da, predsedniče, sad se vama obraćam. Ako budemo razmatrali nepotpune izveštaje, nemamo tu nikakvog efekta, razumete? To je moj predlog, normalno, vi razmislite, jer bolje da se to upotpuni sve, pa neka sednica bude za nedelju dana, ako je moguće da bude, ili za dve nedelje, mi ćemo sve razumeti. A vama savjetujem jednu stvar, nemojte da se pozivate i vi na rekonstrukciju vlade i tako dalje. Pustite to, to je deo posla. Imate vi službi tamo odličnih, kvalifikovanih koji to mogu da rade. Vi samo, znači, podelite posao, jer ako vi želite da budete sve i sekretar i predsednik komisije i ne znam šta sve, nikad nećete uspeti. Znači, napravite red da se zna ko kosi, ko vodu nosi. I onda će biti to u redu. Nas ne interesuje ta rekonstrukcija koja je bila. Nas interesuju pitanja naših građana koji su nas birala da što pre dobiju odgovor. Da poljoprivrednici, preduzetnici, poljoprivredni, dobiju adekvatne odgovore za ono što je stvarno neophodno. I kad su u pitanju subvencije, i kad su u pitanju možda zakupljene površine koje nikada neće biti plaćene, jer se stiče utisak takav da uglavnom sve te ugovore potpisuju ne oni koji mogu da plate, nego potpisuju naši drugovi i prijatelji koji nemaju obavezu da plate. Eto, hvala. Gospodin Katanić. Ne znam zašto, ali samo ste ispali sa... E, izvolite. Uvažena poslanice, po pitanju isplate subvencija, znači dinamike, kašnjenja i preuzetih obaveza, da li smo nešto isplatili ili ne, sve odgovore na postavljena pitanja dobit ćete pisanim putem. Kada je u pitanju kontrola izdavanja zemljišta, poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini, u vlasništvu, drugim licima, način naplate, način kontrole, siguran sam da je bilo prilike kada je Zoran Knežević kao direktor uprave
bio prisutan na vašim sednicama odbora, da ta pitanja postavite njemu direktno. Čak znam da je bio odbor održan u Subotici gde je on bio pozvan kao i Perica Grbić. Ali naravno, mi smo tu da odgovorimo na sva pitanja. Meni je žao što ja ipak ne mogu, kao pomoćnik ministra koji vodi agrarnu politiku, da imam sve informacije vezano za upravu za šume, za vode, za agrarna plaćanja i tako dalje. Ali svakako sam na raspolaganju da vam za sledeću sednicu ili pisanim putem ili naravno usmeno, ali kada pribavim odgovore na postavljena pitanja, dođem ovde i dam odgovor. Eto, hvala. Nemam više prijavljenih diskutanata, s obzirom da je inicijativa da odložimo samo usvajanje izveštaja za sledeći put, dakle uz dopunu. Ja imam jedno pitanje, pošto je veoma aktuelno, a tiče se izveštaja o radu, a to je ministar u skladu sa zakonom o podsticajima u poljoprivredi i ruralnom razvoju ima ovlašćenje da propiše pravilnik o kreditnoj podršci poljoprivrednih gazdinstva. Imamo situaciju da je stanje, finansijsko stanje naših ratara lošije možda nego i prošle godine kada su reprogramirani krediti na još 12 meseci na osnovu pravilnika o kreditnoj podršci, a ja nemam informaciju da je ove godine uopšte donet, dakle do pre dva dana nije, jedino ako je donet u poslednja dva dana, to jest objavljen pravilnik o kreditnoj podršci, i da ove godine neće biti subvencionisanje kredita, što znači da neće biti moguće reprogramirati kredite od prošle godine koji, uzimajući u obzir cenu suncokreta od 25-6 dinara, cenu kukuruza od 12-13 dinara, će veoma teško biti vraćeni, to je servisirani. Pa me interesuje da li ministarstvo uopšte ima nameru da ove godine donosi pravilnik o kreditnoj podršci, ili će ta mera subvencionisanja poljoprivredne proizvodnje ove godine izostati. Dakle, nemate... Neka to sve bude u okviru dopune. Da, dobro. Dobro. Dakle, s obzirom da imamo... Da, izvolite, gospodin Fremond Arpad. Samo još jedan predlog. Ja predlažem da na sledećoj sednici obavezno da bude tu ministar poljoprivrede. Mislim, smatram da on treba da obrazloži ovaj izveštaj, on treba da da odgovore na naša pitanja, i ja ipak apelujem na sve vas da i na predstavnike ministarstva poljoprivrede da gospodin Glamočić na sledećoj sednici obavezno bude prisutan. Samo toliko. Evo ja da odgovorim. Ja se slažem sa vašim predlogom, samo da želim da jedan detalj razjasnim. Ovaj izveštaj koji danas razmatramo se odnosi na period april-jun, kada gospodin Glamočić nije bio ministar. A ministarstvo je dužno da nam pošalje već ovih dana izveštaj za treći kvartal, kada je on stupio na dužnost. Tako da se moje insistiranje da on bude prisutan odnosi na to da bude prisutan kada budemo razmatrali sledeći izveštaj o radu, ako se slažete sa mnom, jer... Pa jeste preuzeo, ali mislim, može vam, na svako pitanje vam može odgovoriti, ja nisam tada bio ministar. Mislim, de facto i nije. Tako da mi ćemo napraviti dopis prema ministarstvu da ministar obavezno bude prisutan kada budemo razmatrali izveštaj za treći kvartal, i slažem se sa vama da je neophodno prisustvo ministra. U redu, onda, pošto nema glasanja, prešao bih na drugu tačku dnevnog reda. Dakle, na osnovu člana 42 stav 4 Poslovnika Narodne skupštine Republike Srbije, predlažem da se sledeća sednica odbora održi van sedišta Narodne skupštine Republike Srbije. Imali smo inicijativu narodnog poslanika Saše Dujevića i opštine Svrljig da se sednica održi u opštini Svrljig. Za sada
predloženi dnevni red bi izgledao ovako. Tačka 1. Oživljavanje sela kroz nepoljoprivredne aktivnosti. Tačka 2. Uspostavljanje preradnih kapaciteta u poljoprivrednim područjima. Tačka 3. Očuvanje autohtonih biljnih i životinskih vrsta. I tačka 4. Mere za ukrupljavanje poljoprivrednog zemljišta. Na sednicu odbora bi bili pozvani predstavnici Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, Uprave za poljoprivredno zemljište, Sektora odeljenja za agrarnu politiku i ruralni razvoj, Uprave za zaštitu bilja, Uprave za veterinu i Prirodne komore Srbije. Za održavanje ove sednice ponovo imamo finansijsku podršku UNDP-a i logističku podršku lokalne samouprave. Da li se neko javlja za reč po ovom pitanju? Vi se javljate. Ja sam se javio prethodnom, ali niste videli možda. Nisam, u trenutku kada sam... Nešto, predsedniče, samo kratko hoću da... Izvolite. Dopuno ono prethodno pitanje. Da, po prvoj tački. Samo kažete. Znači, podržavam kolegu u potpunosti. To što ministar, nije on tada bio ministar, on kontinuirano nastavlja sve to. Drugo, on ima saradnike koji su već bili u tom ministarstvu. Pa mi to ne možemo da dozvolimo. Dobro. Ministar može da se promeni svaki dan sve, to njega ne oslobađa nikakvih novih obaveza. On može samo da kaže, ako je sve pročitao, pogledao i da kaže, ma ja ne ulazim u ovakav posao. Znači, ministar nam odgovara od prvog dana do poslednjeg dana za sve ono što je rađeno, zato što on ima taj tim, jel tako? Vi ste tu od prvog dana. Znači, vi nam odgovarate za to. Zato sam pre vama i rekao da to, rekonstrukcija vlade, to ništa ne znači za nas. Mi hoćemo da imamo kontinuitet izveštaja od prvog do poslednjeg dana. Ja se zahvaljam, hvala. U redu. Gospodin Lazić. Izvolite. Ja bih da dam jednu sugestiju vezano za te sednice koje se dešavaju van Doma Narodne skupštine. Prvo, ako pozivamo predstavnike Ministarstva poljoprivrede da sa nama tamo učestvuju u radu toga, onda bi logično bilo da se tim ljudima koji prevale put od nekoliko stotina kilometara omogući da i oni tamo ispavaju i imaju ručak i sve ono što rade. Mislim, potpuno je nekorektno i prema ljudima iz ministarstva da dođe načelnik uprave za zemljište ili načelnik uprave za zaštitu bilja ili za šumarstvo i da ljudi onako podnesu taj izveštaj kroz 15 minuta, pola sata ili već ne znam šta, postoje neke mogućnosti kojima se može razgovarati sa tim ljudima i o nekim drugim temama i dobro je bilo da ti ljudi budu deo te ekipe koje učestvuje tamo ako već podnosi izveštaj. Prošli put na Zlatiboru ili Čajetin, gde je to bilo vrlo nekorektno prema tim ljudima, kao da mislim i sad na Paliću kada smo imali, dajte da vidimo da ti ljudi neki način već kad učestvuju u radu sa nama, da onda ima isti tretman kao i članovi odbora i da na neki način predsedniče pomognemo da unapredimo tu saradnju. Mislim da je to mogućnost da se i neka pitanja bolje razjasne i da se uspostavlja bolja saradnja između zakonodavne i izvršne vlasti. Samo toliko. Hvala. Evo ovako, propozicije i pravilna projekta koji finansira UNDP su veoma striktna i vi ste rekli da imaju smeštaj i da imaju hranu. Hrana je obezbeđena, ali smeštaj mogu da obezbede samo njihove institucije. To jest, ako hoće Ministarstvo poljoprivrede da plati svojim predstavnicima smeštaj tamo gde borave poslanici, to ono može da uradi, ali UNDP to ne pokriva. S obzirom da sednice van sedišta održavamo bez da pravimo bilo kakve troškove budžetu Srbije, jednostavno ne možemo da zahtevamo ni od Narodne skupštine, a ni od ne znam koga drugog, da plaća troškove smeštaja za predstavnike republičkih institucija. Dakle, same njihove institucije, dakle, Uprava za poljoprivredno zemljište ili ministarstvo, mogu da plate smeštaj ukoliko procene da je to svrsishodno. Ja se s vama u potpunosti slažem i ja sam tražio to, ali jednostavno su pravila takva kakva jesu i to je nemoguće. Dakle, ne postoji nikakva mogućnost da oni budu smešteni o trošku UNDP-a i apsolutno nikakvo dovijanje, niti bilo kakva procedura da se promeni, da se to ispuni.
ponovo kažem, ja se slažem s vama, ali jednostavno pravila su takva da ne možemo mi da ih menjamo. Ako ministar, naravno oni su pozvani i da ostanu, ali troškove mora da snosi ministarstvo, da li će ministarstvo snositi troškove, o tome ne možemo mi da odlučujemo, toga ste svesni. Što se tiče ručkova i tako dalje, oni su uključeni, dakle svi učesnici sednica su na zajedničkom ručku posle sednice. Gospodin Dragomir Karić se ponovo javio. Poštovani predsedavajući, gospodine Laziću, dragi kolega, podržavam u potpunosti vaš predlog, a što se tiče obrazloženja predsedavajućeg da neće neko da plati njihovo spavanje, zaboravljate da su to tamo sve srpski domaćini, da su to domaćini, poljoprivrednici. Kod njih kad dođete, pa ja bih izuzetno želeo da naši dragi prijatelji iz ministarstva borave kuće kod njih, nek spavaju jednu noć, neka idu u poljski WC, neka vide kako ti ljudi žive, kako se to uopšte tamo dešava, kakav je to život. Pa ja sam dovodio pre 25 godina iz Sibira 50 kolhoznika. Spavali su po kućama u Srbiji da vide kako se tranžira svinja, jer su bacali polovinu, 50% svinjskog mesa, oni to bace. E onda su shvatili da Vojvođani znaju 100% da sve to iskoriste i drugi u Srbiji. Ja predlažem ovo vrlo ozbiljno, možda izgleda smešno, ali vi ste mlad čovek i energičan, ja verujem da ćete vi ovo da sprovedete, a vam iz ministarstva predlažem da to prihvatite obe ručke. To je mnogo dobro. To će da bude primljeno izvrsno i naučit ćete mnogo, verujte mi. Ja ću lično sa vam da dođem i da budem prvi pionir sa vama gde treba da spavam. Hvala, zahvaljujem se. Da će Bog sigurno. Uzet ćemo vaš predlog u razmatranje ukoliko budemo mogli da to obezbedimo na način kako ste vi to definisali. Gospođa Snežana Bogosavljević Bošković. Ja se samo kratko pridružujem ovoj raspravi o tome da zaista predstavnici ministarstva koji učestvuju u radu ovih naših odbora van sedišta parlamenta treba da budu u istom položaju kao što smo i mi. I pošto se nije čuo ovaj predlog, ja predlažem da se skupštine gradova koje organizuju ili opštine koje organizuju i koji su praktično domaćini našim odborima, našim sednicama, se pozovu da one budu te koje će, da kažemo, snositi deo troškova koji bi se napravili angažovanjem predstavnika ministarstva. Lično mislim da naše skupštine, opštine i gradova bi bile spremne da to podrže. To govorim pre svega u ime svog grada, u ime grada Čačka i smatram da bi to bila jedna dobra inicijativa da predsedniče razmotrite na nekom nivou predsednika i gradonačelnika, odnosno predsednika opština. Dobro, javio se naš, uslovno rečeno, domaćin sledeće sednice, Saša Dujović, pa možda nam on da rešenje. Izvolite. Da. Ja bih zaista zamolio da u buduće sve kolege, pre nego što iznesu bilo kakav predlog, znaju kako su pravilnici kad su u pitanju službena putovanja, bilo da je u pitanju skupština, bilo da je u pitanju vlada. Na poziv odbora ministarstvo je obavezno da se odazove i da pošalje nadležno delegaciju ili rukovodioce, funkcionere, i ukoliko odbor zaseda dva dana u jednom gradu, apsolutno i oni imaju na to pravo po pravilniku o službenim putovanjima itd. Da ne izmišljamo mi sad tu toplu vodu, sve regulisano državnim pravilnicima i ne treba nikakvi domaćini posebni. Naravno da je potrebno da i mi iz odbora i svi predstavnici ministarstva zajedno obiđemo što više domaćina na terenu kako bi se upoznali s problemima sa kojima su oni suočeni, a ne da razmišljamo da li će spavati kod njih u kući ili će spavati u hotelu. Spavaće tamo gde mu nalaže pravilnik, institucije koje ga je uputila na put, ako je to dva dana, dva dana. Prema tome, ja koliko znam, pravilnik o radu vlade i njenih resora i ministarstva apsolutno podrazumeva i plaćen hotel, doduše neke određene kategorije, ne ekstra kategorije, nego mislim da je B kategorija, ako se ne varam i tako dalje. Da to preskočimo, oni imaju pravo sad da će ministar da im da. To bi pre bilo priča za predsednika odbora koji bi trebao da traži od ministarstva ili od ministra da saradnike svoje koje šalje na odbor van skupštine ostavi dva dana tu, a njima su troškovi svi izmireni. A nažalost,
Jedini ko nema pravo na nikakve troškove kad je u pitanju suputovanja, to je onaj ko naređuje ministarstvo, a to je ovaj dom, ovaj parlament i mi kao poslanici koji smo diskriminisani u potpunosti i moramo da lovimo UNDP i ostale nevladine organizacije da nam plate, da možemo da odemo da pričamo sa našim narodom, jer ako to oni ne plate, mi ne možemo da uradimo, osim o svom ličnom trošku, što inače radimo kao političari. Znači, ministarstvo ostavimo, ljudi iz ministarstva treba da dođu po nalogu ovog odbora. Oni su izvršioci onoga što ih mi biramo i postavljamo tamo. Nemojte da se mi dovijamo ministarstvu, da mi vičemo ministarstvu, molimo vas ostanite. Ne, imate da ostanete. Ova skupština bira svako ministarstvo, svakog ministra, mi na predlog svakog ministra, vlada i ova skupština biraju njegove saradnike, mi hoćemo odgovore dva dana u Svrljigu i imaće i oni da se smeste tamo gde budemo mi, kao što i za neke druge gradove i za neke druge opštine. Ja se izvinjam što sam ovako malo žustri, ali ovo mi je peta godina u ovom parlamentu i pet godina po ovom parlamentu i po poslanicima spipljuju, a mi onda molimo neke državne službenike da dođu da rade svoj posao, jer smo ih mi za to izabrali. Prosto, dajte malo da se mi kao poslanici osvestimo da smo mi značajni ovom narodu, jer nas narod ovde postavio, a gospoda iz vlade, oni su izabrani. Mi smo ih birali. Hvala. Hvala, gospođa Igić Ružica. Ja prosto ne mogu da prepozna koja je ovde pozicija, koja je opozicija. Dobro, mala šala. Na početku, ja sam isto htala jedan predlog da vam dam. Bila sam na oba naša odlaska u lokalne samouprave, znači i na Zlatiboru i gore na Paliću. Mislim da je razlika bila drastična u korist zlatiborske varijante. U smislu dolaska gostiju koji su došli. Mi smo u Subotici imali sledeću varijantu da gosti koji su došli, odnosno ljudi iz ministarstva, su imali odgovore sa tim da nisu kompetentni, da ne znaju odgovore, da za ono što su ih pitali iz lokalnih samouprava nisu znali šta da im kažu. U tom smislu, vas kao predsednika, molim da prilikom kontaktiranja s ministarstvom tražite da dođu kompetentni ljudi, ali stvarno, znači, ne pojedini direktori, bilo bi dobro direktori uprava da dođu. Onih o kojima, koje će biti, znači, ukoliko su tu, ukoliko mogu i ukoliko su raspoloženi, a sumnjam da baš nisu, u Suboti su nije došao nijedan, realno. A zato su na prvo slušanje, na prvi naš sastanak, došli svi. I mislim da je tu nisu ispoštovali Suboticu u pravom smislu reči, a da su ovamo ispoštovali određeni postupak. Bilo bi jako dobro da imamo povratnu informaciju da li dolaze, ko dolaze i da se mi kao poslanici spremimo za to. I naravno da ona lokalna samouprava, ljudi koji će doći iz lokalne samouprave, znaju šta će te ljude pitati. To je najbitnije. Evo samo jedno objašnjenje, u stvari dva objašnjenja. Dakle, projektom UNDP-a je definisana samo Narodna skupština Republike Srbije kao korisnik. Ne i ministarstvo, ne vlada, ne uprave. Dakle, samo oni koji su zaposleni u Narodnoj skupštini mogu da budu finansirani sredstvima sa tog projekta. Što se tiče direktora uprava, dakle, i sa gospodinom Kneževićem i sa gospodinom Grbićem sam se čuo dva dana pre odlaska u Suboticu i obojica su se izvinila zato što su bili na službenom putu u inostranstvu. Sa gospodinom Kneževićem, s obzirom da je bila komplikovana situacija u vezi zakupa zemljišta, sam se tog dana čuo pet puta, iako je bio u roamingu, da vidimo šta je na kraju istina i da li možemo da rešimo problem. Kao što znate, problem je rešen, ali jednostavno fizički nije mogao da bude prisutan. Zbog toga i organizujemo ponovo petak i subotu da bi, ako su službeno radnim danima na putu, da bi u subotu mogli da dođu. I smatram da smo možda u Subotici organizovali petak i subotu da bi bila drugačija priča. Ali pozvaćemo ih i zvanično i telefonskim putem da dođu, tako da očekujem da se odazovu 18. i 19. Sledeći je gospodin Lazić. Pa, na fonu ovoga što je govorila gospođa Igić, ja mislim da reprezentativnost tih sastanaka upravo je u interesu i ovog odbora, ali mislim da je, što mi dolazimo iz nekih lokalnih samouprava,
i mogućnost da se predstavnici lokalne samouprave sretnu sa predstavnicima ministarstva, siguran sam da će sve lokalne samouprave izaći u susret ukoliko ministarstvo nema novca, pošto evo vidimo da je na sceni zabrana putovanja, evo samo može ministar finansija da putuje van zemlje, ostali ne mogu, kako će onda da dođe neki načelnik neke uprave ili već ne znam nijako, tako da evo, ukoliko odbor bude imao još neku sednicu, evo ja predlažem da se sednica održi u Somboru, vrlo rado ćemo biti domaćini ljudima iz ministarstva i uraditi sve da se oni tamo dobro osjećaju, ali naravno i da nam pomognu u nekim problemima s kojima se suočavamo i da razgovaramo na jedan kvalitetan način. Jer urušavanjem institucija naprosto ne dobijamo, ispunjavamo formu, a ne dobijamo suštinu ona koja jeste da u donošenju zakona koji postaju kasnije odluke koje treba da budu životne za sve naše sugrađane, mi moramo da imamo tu komunikaciju bez obzira da li dolazimo iz pozicije ili opozicije. Mi svi zajedno vršimo vlast ovde, samo neko deluje pozicijalno, neko opozicijalno, tu nema razlike. A odgovornost nosimo svih nas, 250 koji sedimo u parlamentu, samo neko više, neko manje. Ali to mislim da bi dobro bilo i evo, ja sam sigurno će gospodin Dujović, od njega će, on će biti pionir u ovome, da se omogući da predstavnici ministarstva imaju bar podjednak tretman ukoliko novi ministar ne bude želeo da, ili ne bude mogao da potpiše putni nalog u kojima će se ljudima omogućiti da borave tamo zajedno sa poslanicima, pa ako donesemo i jednu dobru odluku u tim razgovorima, to će biti mnogo više nego što košta to spavanje u nekom hotelu u Svrljigu ili u nekom bilo kom delu Srbije, a time ćemo pomoći toj nekoj lokalnoj zajednici tamo da eventualno neko dobije neku platu ili već neku dnevnicu. Hvala vam. Pretpostavljam da tražite repliku, pa vam dajem reč preko reda. Da, izvolite. Vrlo, vrlo kratko, zaista smatram da nije mesto da za političke nadmudrivanje koje ovde u pravuku nije i naravno da će opština Svrljig, ja nisam iz Svrljiga, ja sam iz Beograda, ali komunikacije s predsednikom opštine i sa rukovodstvom opštine, znam da će biti divni domaćini, odlični domaćini, ali isto tako znam i da će ministar potpisati putne naloge za odlazak ljudima iz ministarstva u Svrljig. Neće u inostranstvo, vi ste malo pre lepo rekli, zabrana je u inostranstvo, a ne u domaće. Svrljig je još uvek u Srbiji, ako se ja ne varam. Na kraju krajeva, potpuno je nebitno ko će biti domaćin i kako će biti, bitno je da će tog dana, evo, da bude Mađar pionir tog dela, tako da kažem, da će biti održana i svečana sednica Skupštine, to predsednik dobro zna, u komunikaciji sve je dogovoreno, da će to biti jedan praznik za gradić, kakav je Svrljig, mali gradić u kome će doći, ja sad ne znam koliko nas poslanika, ali sigurno veliki deo, taj Svrljig nije imao poslanika od 50 godina, iz svojih redova i svog, a sad će jednom doći desetak poslanika, ne da se slikaju u predizbornoj kampanji, već da porazgovaraju sa odbornicima, sa rukovodstvom opštine i sa građanima o temama koje su od vitalnog značaja za njih. Tačno je da reprezentativni sagovornici iz ministarstva treba da postoje, ali isto tako je tačno da oni moraju da dođu na poziv odbora i poziv parlamenta, a ne da ih mi umoljavamo i molimo onako kako vi predstavljate, gospodine Laziću, sada tu scenu da mi treba da umoljavamo, pa ako oni ne mogu da dođu, mi ćemo da im platimo. Ne, oni moraju da dođu na poziv ovog odbora. I moraju da odgovore na svako pitanje i to je nešto što treba da bude razlika ove sadašnje vladajuće garniture u odnosu na prethodnu vladajuću garnituru. Iskren da vam budem, učestvovao sam i u prethodnoj i u sadašnjoj. Za onu prethodnu smo molili ministre da nas uvaže, a za ovo očigledno voleli bismo da ih ne molimo. A ako budemo njih morali da molimo, onda će zaista pravo pitanje, gospođe Igić, biti koja je opozicija, koja je pozicija. A verujte mi, lepo je biti jedno i drugo, samo neki korist narodu. Gospođa Obradović. Ovo je divno, šteta što nemamo kamere i direktan prenos. Direktan prenos. Pa preko interneta direktan. A internet, bravo, bravo, ali dobro. Dobro, poljoprivreda je u pitanju, znamo mi da naši... Mi znamo da naši poljoprivrednici ne sede sad pored računara i prate, a da li će to večeras kad dođu, nije ni važno. Kaže gospođa Igić, ovde se ne zna koje pozicije i opozicije, ali onda vrlo zdušno nastavlja kao predstavnik opozicije diskusiju, tako da sve ovo do sad izrečeno. Naravno da
odbor i ministarstvo moraju tesno da sarađuju i slažem se sa gospodinom Dujovićem, pa čak i sa gospodinom Lazićem, da ministri treba da dođu ovde i nije ni sporno da li će ministri doći, mislim, vidimo mi kakve i oni obaveze imaju, stvar je samo dobro pripremiti tajminge odbora i gospode iz ministarstva uskladiti, ja mislim da to nije nemoguća misija, ovo imamo i druge misije koje su nemoguće, tako da ćemo to valjda prevazići. Elem, ono što sam htela da kažem, a vezano je za, ne znam ko je u svom izlaganju rekao da na takve sednice odbora koje su van Skupštine ne treba više slati nestručne ljude. Ne slažem se sa tim, protestujem, mi nismo imali nestručne ljude i nemojmo vređati predstavnike ministarstva. Ljudi su bili stručni iz oblasti koja je bila tema zasedanja, ali smo izašli iz okvira. Izašli smo iz okvira onoga što je bilo na dnevnom redu, samo u delu da su predstavnici lokalne samouprave hteli da idu korak dalje, korak više, pitanja je bilo bezbroj i mislim da je bilo jako korektno od strane predstavnika ministarstva kada su rekli mi odgovor nemamo, ali ćemo ga dostaviti, jer neko ko ne poznaje materiju nije u tome, sasvim ispravno. I nije u redu reći da su bili nestručni i zato molim predsednika odbora da za sledeću sednicu koja će biti van sedišta Skupštine, dnevni red se pripremi na način da se predstavnici ministarstva, pa i sam ministar, mogu blagovremeno dobro upoznati i da se držimo tih okvira. Hvala. Hvala vama. Nemam više prijavljenih za reč. Tako da, uz sve primedbe koje su ovde iznete i koje ćemo svakako uzeti u obzir prilikom organizacije sednice, stavljam na glasanje predlog odluke. Konstatujem da smo većinom glasova usvojili predlog odluke da se sledeća sednica Odbora za poljoprivredu održi van sedišta Narodne skupštine. Molim članove da se blagovremeno prijave službi odbora zbog rezervacije hotela. Treća tačka dnevnog reda je razmatranje predstavki i inicijativa upućenih odboru. Molim izvestioca radne grupe odbora za razmatranje predstavki da uzme reč, gospođa Obradović. Izvolite. Hvala, predsedniče. Danas pre sednice odbora, radna grupa za predstavke je imala sastanak. Stigle su dve predstavke, obe su iz Sombora. Elem, prva predstavka je stigla od Veterinarskog specijalističkog instituta Sombor. O čemu se radi? Oni vode spor sa Poreskom upravom Sombor, a vezano za blokadu računa ove ustanove, dakle Veterinarsko-specijalističkog instituta, u iznosu milionskom. Spor se vodi oko budžetskih sredstava namenjenih veterinarskim organizacijama za posao dodeljeno strane Ministarstva poljoprivrede uprave za veterinu. Ono što oni traže od nas i čime nam se obraćaju, a to je da mole da im se hitno omogući deblokada računa do okončanja spora koji je od 2009. i zaista tu je jedan ogroman materijal, jer im preti gašenje delatnosti u veoma kratkom roku. E sad, ova poslednja rečenica je opredelila i ono što je stav radne grupe, a izneću ga pred vas, a to je da se preporučuje da se ova predstavka dostavi Ministarstvu finansija, kao i Upravi za veterinu, da i oni zauzmu stav. Da li im ovaj institut treba? Šta bi značilo gašenje instituta? I da zajedno sa nama pokušamo da pronađemo rešenje koje je u ovakvoj situaciji jedino moguće. Hoćemo kod prve predstavke zastati da... Da, jel se javlja neko za reč?
Aha. Gospodin Lazić. Da. Pa evo, ja se zahvaljujem pre svega i predsjedniku odbora i gospođi Bradović zato što je obrazložila ovo. Ja znam da ovo nije tema koja direktno je vezana za naš odbor, zato što je u pitanju blokada od strane Poreske uprave Republike Srbije. Međutim, ovo je jedan način da mi kao odbor pokušamo da kroz jednu saradnju unutar vlade Republike Srbije jednu temu nametnemo kao aktuelnu i vrlo važnu, ne samo za Sombor, nego važnu za Zapadnobački okrug i važnu za jedno područje u kome se, znate, nalazi i Gornje Podunavlje i da je to područje uvek izloženo velikom broju zaraznih bolesti koje proglašavanjem određenih epidemija mogu opet duboko uvesti lokalne farmere i poljoprivredu u probleme i važan je rad ovakve institucije. Mislim da je ovde došlo do jednog problema koji je više pravne prirode i da nije suštinski, jer neko je potpuno neopravdano, slušajući ljudi iz instituta, obračunao poreznu dodatu vrednost institutu koji je poznato nema svoj alat, kojim on sprovodi određene mere i ta sredstva su zadužili institut. Institut nije imao iz čega da plati porez na dodatu vrednost od prenetih sredstava Ministarstva poljoprivrede u prethodnom periodu i došlo je do jednog prepucavanja u smislu toga ko je dužan da to plati i to je urodilo jednom blokadom od strane Poreske uprave Republike Srbije. Ta blokada zaista otežava poslovanje tog preduzeća. Svako od nas zna da status instituta se ne dobija preko noći, ali možda se izgubi preko noći. Da bi neka ustanova postala akreditovana i dobila kategoriju instituta u našem društvu, to je vrlo jedan ozbiljan proces. I mislim da bi ovaj odbor morao da izrazi jedno interesovanje za rešavanje ovog problema, jer naše pravosuđe, odnosno predmet se nalazi pred Upravnim sudom Republike Srbije, pitanje je da li će stići na dnevni red za godinu dana, dve godine, šest meseci, tri meseca, nebitno je već, ali u tom procesu dok to ne stigne na dnevni red i kada oni konstatuju da to više, da je blokada bila neopravdana, mi ćemo doći u situaciju da taj institut gubi reference. Znači, intencija bi bila odavde da mi uputimo jedan predlog da Ministarstvo finansija, odnosno Uprava za blokadu ili izvršenje tih poreskih obaveza, skine blokadu sa računa tog instituta, a da onda kada Upravni sud ili već ko je nadležan zaseda i donese odluku ko je kriv, da onda se podnose određene mere. Jer ti ljudi su svrstani u program poreskog reprogramiranja, da prvo nisu ni imali stvarni dug poreski, a zatim da im niko nije ni poslao obaveštenje da su svrstani u poreski reprogram, a treće, blokada instituta je usledila za 9.000 dinara i kašnjenja od 2 dana. Znači, to je nešto, ja sam razgovarao i sa lokalnim načelnikom Poreske uprave, on ne može staviti blokadu van snage, jer se problem nalazi u Kragujevcu ili gde je Uprava za izvršenje blokade, i naprosto ja bih zamolio da, evo, tu su predstavnici Ministarstva poljoprivrede, i da odbor uputimo ovo i ka Ministarstvu poljoprivrede i ka Ministarstvu finansija i da na neki način pokušamo da omogućimo da ti ljudi koji tamo rade i taj institut koji obavlja važnu ulogu, ide sezona i onih zimskih aktivnosti koje se dešavaju kod nas, a to je pre svega popularno klanje svinja i kontrola ispravnosti tih životnih nameta, to sve radi tamo institut. Nemojte da dođemo u situaciju da zbog nekih pravnih, proceduralnih formalnosti imamo problem sa funkcionisanjem jedne tako važne institucije koja ima i veliku tradiciju i tamo radi velik broj doktora nauka, ljudi koji su potpuno adekvatni za to da negde Sombor i pogranično područje, izvozi se dosta proizvoda odande, znači naprosto bi država morala da ima više sluha za ovo i mislim da bi morali da na neki način izađemo iz ovog problema. Evo, ja se još jednom zahvaljujem gospođu Bradović na vrlo korektnom predstavljanju problema i predsjedniku što je ovo stavio na odbor. Dobro, hvala. Pa da, vi... Izvolite. Vi ste mnogo bolje upoznati sa problematikom. Ono što smo mi na radnoj grupi mogli da vidimo, to je iz ovog
iz ovog materijala svakako da cenim da sve to što ste izneli je i ono što smo mi zauzeli kao stav, odnosno izlazimo sa takvim predlogom ovde. Mi smo bili mišljeni da to ide prema upravi za veterinu, a evo možemo da to preimenujemo, pa neka ide prema ministarstvu, a ministarstvo poljoprivrede u okviru ministarstva neka opredeli ko će preuzeti nekakvu brigu u svemu ovom i pokušati da se dođe do kakvog takvog rešenja, a ono je za sad ukinuti blokadu, odnosno ne dozvoliti da se institut kao takav gasi, a kasnije će se verovatno utvrditi i razlozi koji su doveli do ovoga. Može li to tako da ide? Dobro. Zahvaljujem. Možemo glasati. Ajde, za prvu. Čak imamo još jedno. Ovo je 3-2, zahtev za deblokadu računa Veterinarskog specijalističkog instituta Sombor. Ajde. Da. Dobro. Konstatujem da smo većinom glasova usvojili ovaj predlog. 3-1. Imamo još jednu predstavku, a to je akcionarsko društvo Graničar Gakovo u restrukturiranju. Odlukom o davanju u zakup poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini, gradonačelnik grada Sombora doneo je dana 3.6.2011. odluku da se akcionarskom društvu Gakovo u restrukturiranju da u zakup poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini u iznosu od 4.657 hektara na period 3 godine. Postupak za restrukturiranje traje najkasnije od 30.6.2014. te nas oni mole da Vladi Republike Srbije preporučimo da se za agrarnu 2013. i 2014. godinu da u zakup AD Graničaru Gakovo restrukturiranje poljoprivredno zemljište u državnoj svojini u gore navedenoj površini. Oni dakle traže da im se produži ovaj zakup, a mi smo doneli zaključak, preporučujemo zaključak, preporučuje se vladi da donese zaključak o davanju u zakup poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini radi nastavka postupka restrukturiranja i da zaključak uputi gradonačelniku grada Sombora kao nadležnom organu za donošenje odluke. Prosleđuje se predstavka sa preporukom da vlada o učinjenom obavesti odbor i podnosioce predstavke. Pretpostavljam da je potpuno isti slučaj kao sa Aleksom Šantićem ili ima razlike? Da, samo izvolite. Ja se zahvaljujem. Pa pre nekoliko meseci mi smo na odboru doneli jednu odluku u kojoj smo tražili od Vlade Republike Srbije da razmotri mogućnost produžetka zaključka vlade o korišćenju tog državnog zemljišta koje je bio donet pre 3 godine i taj zaključak vlade je istekao sada i taj zaključak je bio osnova kojom smo mi kao lokalna samouprava predlagali ministarstvu plan i program korišćenja državnog poljoprivrednog zemljišta. I na osnovu toga je uprava za zemljište dala saglasnost na takav program. Međutim, to je sada isteklo. I tu postoji jedna procedura u kojoj uprava traži da se i to zemljište koje obrađuju ova dva preduzeća, i Gakovo i Aleksan Šantić, stave u program korišćenja poljoprivrednog zemljišta, jer zakon tako definiše i to je akt koji tera ili uslovljava Ministarstvo poljoprivrede, odnosno upravo za zemljište, da ne mogu dati saglasnost da se to zemljište ne obuhvati planom i programom korišćenja poljoprivrednog zemljišta do isteka procesa restrukturiranja. Tako da Vlada Republike Srbije nam nije odgovorila ni na taj jedan zaključak odbora koji smo već ovde imali pre nekoliko meseci. Praktično ovo sad ojačava ponovo tu jednu priču. I bilo bi smisleno da do isteka iz procesa restrukturiranja do juna 2014. godine koriste ta dva kombinata, tu zemlju pre svega zato što tamo radi velik broj ljudi i nasleđeni su problemi iz procesa privatizacije, to je bio privatizovao gospodin Jerković, pa je ta privatizacija poništena i tako dalje. Ta preduzeća jesu opterećena tim problemima iz prethodnog perioda i sigurno će teško izaći bez države iz tog problema. Ono što u Gakovu je specifičnije, to je to da to preduzeće nema ni hektar sopstvene zemlje, da u selu uopšte nema privatnog poljoprivrednog zemljišta, da je sve državno i mislim da
i negde to treba da zaslužuje pažnju. I ono što jeste drugi problem, svo to zemljište koje se nalazi tamo, to je zemljište koje se nalazi u zoni granice, to je pogranično zemljište. Negde bi država morala i taj aspekt bezbednosti u korišćenju ovog zemljišta da ima u nekom svom polju delovanja i da negde sa više aspekata pogleda koje su benefiti, koje su koristi od toga da to ostane kao celina. Ti kompleksi su tamo veliki, jeste 4.500 hektara. Sve ovo što je u toj prepisci rečeno jeste tako. Da li uprava za zemljište može doneti, dati saglasnost na ovo bez saglasnosti vlade, mislim da to nije moguće, jer će oni kršiti tada zakon. Tako da bi dobro bilo da pre svega vlada po ovom zauzme stav, a onda će to biti putokaz po kom će se ponašati lokalna samouprava, a i kako se zove, uprava za zemljište. Hvala. Hvala vama. Pošto nemamo više prijavnih za reč, molim vas da omogućite glasanje da... Pa ima 10 prijavnih, pa sad poglasamo. Zaključite glasanje. Sa 7 glasova za. Konstatujem da smo usvojili i ovaj predlog. Dobro, tačka 4 razno, obaveštavam vas da smo dobili poziv gradonačelnika Čačka da se i u Čačku održi sednica odbora van sedišta parlamenta. Zahtev je već prosleđen UNDP-u, ali s obzirom da smo 3 puta aktivniji od svih drugih skupštinskih odbora zajedno, i da smo do sada potrošili najviše sredstava iz te stavke. Ne znam da li će nam biti odobreno, s tim što ćemo učiniti sve da sledeću sednicu održimo u Čačku. To će možda biti krajem novembra ili u decembru. Ali s obzirom da smo imali 2 sednice u septembru, da sada za 10 dana imamo ponovo još jednu van sedišta parlamenta, a da su svi drugi odbori imali zajedno samo jednu sednicu cele ove godine, onda treba da imamo razumevanje i za UNDP da pokuša da omogući još nekom odboru da održi sednicu van sedišta. Ukoliko ne bude interesovanja, svakako će nam odobriti da ove godine imamo još jednu sednicu i to bi onda bilo u Čačku. Lično mislim da ćemo moći da obezbedimo sredstvo od UNDP-a makar za jednodnevnu sednicu, dakle bez, pošto Čačak nije daleko, da... Slažem se kako kome, ali je mnogo bliži i od Subotice i od Svrljiga ako uzmemo neku prosječnu geografsku širinu na kojoj se Srbija nalazi. Toliko, pošto vidim da nema više prijavljenih za reč, samo se prijavite. Da li moguće da se... Da, pa dobro. Gospođa Snežana Bogosavljević-Bošković, izvolite. Pošto dolazim iz Čačka, gospodine predsedniče, uvaženi predstavnici ministarstva, kolege, narodni poslanici, kao što ste čuli u ime grada Čačka, naš gradonačelnik magistar Vojislav Ilić uputio je zvanični poziv Odboru za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu Narodne skupštine Republike Srbije da jednu od narednih sednica organizuje u gradu Čačku. Ja želim samo kratko da vam kažem da Čačak sa svojim okolnim selima predstavlja izuzetno važno područje poljoprivrede u našoj zemlji. Naš kraj je prepoznatljiv po dobroj voćarskoj proizvodnji, po dobroj povrtarskoj proizvodnji, po ratarskoj proizvodnji.
Nekada smo bili poznati i po velikoj proizvodnji mleka i mesa. Nažalost, ove proizvodnje su poslednjih godina u značajnoj meri smanjene. Smanjene su do te mere da postaju, da kažemo, i zabrinjavajuće, da je to smanjenje i zabrinjavajuće, ali ja moram da naglasim da naš grad, naša skupština grada pokazuje veliki interes za pružanje podrške i pomoći našim poljoprivrednim proizvođačima i razvoju svih grana poljoprivrede, a posebno u zadnje vreme se traži mogućnost kako da se na najbolji način pomogne uzgajivačima domaćih životinja. Mi smatramo da bi održavanje jedne ovakve sednice u gradu Čačku bilo izuzetno važno, izuzetno korisno, izuzetno podsticajno za naše poljoprivredne proizvođače i zbog toga naš grad je spreman da ugosti poslanike, predstavnike ministarstva. Ja želim da naglasim i želju naših sugrađana da na ovoj sednici bude prisutan i ministar lično. Naši jednostavno poljoprivredni proizvođači žele da ga vide, da ga čuju, da mu upute lična pitanja i da sa njim razgovaraju, ali naravno to ne znači da mi ne želimo i druge predstavnike ministarstva. Tako da ja verujem, gospodine predsedniče, za sve ovo što ste vi istakli, a što se tiče nedostatka materijalnih sredstava, ako budemo svi želeli da to organizujemo, da organizujemo sednicu i svi budemo se angažovali, da će to biti realizovano. I ja još jednom kažem da je moj grad spreman da i materijalno i na svaki drugi način podrži ovako jedno organizovanje sednice Odbora za poljoprivredu. Ja se izvinjavam što sam vam oduzela malo vremena, svi smo umorni na kraju, ali hvala vam i eto da se nadamo da će krajem godine biti realizovana ova sednica. Zahvaljujem. Od mene imate obećanje da ću raditi sve što je moje moći da obezbedimo sredstva od UNDP-a. Nemam više prijavljenih za reč, tako da zaključujem sednicu. Hvala.